Ekipe javno-komunalnog preduzeća Šumadija i preduzeća za puteve Kragujevac su na terenu i spremne su da po potrebi reaguju. U toku prethodne noći svih 9 ekipa zimske službe javno-komunalnog preduzeća Šumadija bile su dežurne i to 5 na održavanju gradskih ulica, a 4 za seoske puteve. Prema rečima nadležnih, stanje na putevima je stabilno i agregata ima u dovoljnim količinama. Sneg je poprilično padao, tako da smo imali malo većih problema na lokalnim saobraćajnicama. A što se tiče grada, sve ulice prvog prioriteta bile su redovno čišćenje i bile su u prohodnom stanju. Što se tiče tih lokalnih puteva, malo više bilo problema u Pajazitovu gde je bilo nameta, gde smo morali da angažujemo neku dodatnu mehanizaciju na uklanjanju tih smetova. Da li ste spremni večeras, ukoliko bude snega? Ukoliko bude snega, mi i dalje imamo sve te ekipe dežurne, dežurujemo 24 časa, imamo dodatnu mehanizaciju koja je predviđena ako dođe do nekih mećeva, nekih nameta. U toku prethodne noći ekipe putara preduzeća za puteve Kragujevac, koje održava regionalne i magistralne putne pravce, bile su raspoređene na 9 punktova sa 23 kamiona. Na kritičnim tačkama, prevojima Viska i Svetinje, bio je obustavljen saobraćaj za teške kamione koji su bili bez zimske opreme. Kako kažu, i večera su na punktovima dopremljene dovoljne količine soli i agregata. Na snazi je 4. stepen pripravnosti, znači 100%. Angažovano 100% angažovanje kamiona, znači sa 24 vozila i 9 utovarivača na 9 punktova sa svim mogućim pratećim ljudstvom koji to pokriva, tako da naše prognoze su, odnosno prognoze koje dobijemo od Republičkog hidrometeorološkog zavoda, nam ukazuju da više ovakvih padavina ne treba očekivati ovog intenziteta kako je to bilo juče, da će biti smanjenje padavina, tako da mi smo u toku današnjeg dana izvršili dopremanje materijala za posipanje na punktove. Tako da mislim da ne bi trebalo da se javi neki veći problemi. Na putevima prvog prioriteta kolovozi su uglavnom mokri, osim na tim tačkama, višim tačkama na teritoriji gde je moguća pojava ugaženog snega do 5 cm. Na putevima drugog prioriteta kolovozi su očišćeni i posuti agregatom i na putevima trećeg prioriteta kolovozi su samo očišćeni i mestimično posuti agregatom, tako da saobraćaj uz ograničenje brzine koje važi za ovaj za ovo doba godine i za ovo stanje puta obezbeđuje bezbedno kretanje. Saobraćaj na državnim putevima odvija se otežano zbog loših vremenskih uslova i novih snežnih padavina, pojave mestimične poledice i magle, saopštava javno preduzeće Puteva Srbije. 1800 putara sa kompletnom mehanizacijom za posipanje i čišćenje snega je na terenu 24 sata. Iz Automoto Saveza Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da bez preke potrebe i ne kreću na put, a ukoliko krenu da obavezno imaju zimsku opremu, kao i da poštuju ograničenja brzine i prilagode uslovima na putu.